Dobro večer, gledate Beogradsku hroniku i mi današnju emisiju počinjemo iz Krnjače. I ne samo zbog ogromnog jezera koje se prema rečima stanara pojavljuje najmanje tri puta godišnje u njihovoj ulici, već zbog okolnosti koje su slične i u drugim delovima grada. Investitori nesavesni, jedni stanari nezainteresovani, drugi taoci. I kome da se obrate nego Beogradskoj hronici? Zato je to početak. Zbog vode koja je poplavila ulicu, žitelji naselja u kotežu do svojih domova mogu doći u gumenim čizmama ili u automobilu sa velikim točkovima, a u krajnjem slučaju gumenim čamcem. Ova ulica ima više naziva. Zove se Tjentište, ali u drugom delu ulice ima naziv Kajuhova ulica. U delu ulice su kuće legalizovane, u drugom delu nisu i čekaju na legalizaciju. Problem je u stvari asfaltiranje same ulice, pa i sam nagib koji je stvorio udubljenje na kraju ulice, pa se tu skuplja voda posle obilnih padavina, ali i posle otapljanja snega i pravi se pravo malo jezero. Pored mene je jedan od žitelja Koteža, Nikola Drobac. Koliko puta se ovaj problem godišnje javi? Pa svaki put kad su velike padavine ili kad je sneg ovako kad se topi, znači imamo jezero bukvalno na pola ulice, ne možemo da dođemo mi do naše kuće, a stanari zgrada, znači ne mogu dođu do zgrada. I imamo sigurno 2-3 puta godišnje se zapušava kanalizacija, to nam isto tu nam izađe. Znači dešava se na još nekim delovima ulice da se pojavi voda. Znači onda to sami regulišemo, tačnije ja konkretno sam odlušenje. S obzirom da ima i nelegalnih kuća i nelegalnih potrošača vode, da li možete da se dogovorite sa stanarima? Da se... Nema ovde dogovora, znači ovde pola ljudi nema nikoga u stanovima ili su tu samo podstanari i šta ja znam, nas par kuća tu što ima, znači mi smo tu stalno, ovo ostalo se to sve menja. Znači nisu stalni tu žitelji, čak ne znam ni ko živi ovde. Dodatni problem su uske cevi koje su postavljene u zemlji, a postavili su ih investitori koji su gradili zgrade koje se nalaze u neposrednoj blizini. Da bi problem bio rešen, treba staviti u zemlju šire cevi. A kako smo saznali u Beogradskom vodovodu, u ovom delu ulice postoje dve vrste potrošača. Oni legalni, koji idu do legalnog vodomera, i oni nelegalni. Njih je 30-ak koji se nisu prebacili na legalnu mrežu. Zakon kaže da je njihovo pravo da se prijave opštini, da izaberu izvođača, a zatim pod nadzorom Beogradskog vodovoda da urade novu vodovodnu mrežu. Jasno što kaže zakoni, zna se šta su prava. Zna li se samo šta su obaveze onih koji su morali makar primetiti ovolike zgrade koje stoje ovde i sve one koji su nelegalno gradili ne jedan, ne dva kvadrata, nego na stotine. U APR-u je registrovano oko 150 call centara, samo u Beogradu. Čak 80% pripada stranim firmama. U njima najčešće rade mladi, neretko i sa fakultetskim diplomama. Evo priče. Ja sam Isidora Jakšić, imam 24 godine, iz Beograda sam diplomirani psiholog. Diplomirani psiholog na poslu operatera u call centru. Isidora je za telefonom radila u dve firme, domaćoj i stranoj. Radno vreme 6 sati. Uz pauzu od pola sata to uglavnom znači 300 minuta neprekidnog razgovora. To je zamorno isključivo psihički, jedino to. Pred kraj radnog vremena čovjek se zaista osjeća iscrpljeno kao da je radio neki teži fizički posao, ali posle nekog vremena se prosto naviknete na to. Za posao operatera u call centru trenutno postoji oko 600 oglasa u Srbiji. U čak 80% poslodavci su inostrane firme. Radnici telefonom prodaju kozmetiku, seksualna pomagala, klima, uređaje, ali rade i kao korisnički servis. To znači da čovek koji je u Indiji kupio proizvod sa, na primer, američkog tržišta i ima žalbu, to prijavljuje radniku u Beogradu. U Srbiji se radnici call centra plaćaju od 180 dinara po satu do čak 100.000 dinara mesečno. Ipak isti takav posao u inostranstvu plaćen je u proseku između 4.000 i 5.000 dolara. I zato ne čudi što veliki broj stranih firmi koje uopšte ne posluju na našem tržištu u Beogradu imaju samo call centre. Ekspanzija je call centara u našoj zemlji. Ranije smo mi imali saradnju sa jednim ili dva call centra, ako govorimo u odnosu na pre 7 ili 8 godina, a sad ih imamo preko 30. Na oglas za jednog operatera u call centru u Beogradu prijavi se u proseku 300 ljudi. Postala je jedan od najtraženijih zanimanja u tokom protekle godine. Čak je se našla u top 5 zanimanja koji su raspisivani na našem sajtu tokom 2018. godine.
U call centrima neretko radi diplomirani studenti filološkog fakulteta. Navode da to nije ni blizu posla iz snova, ali pomaže jer svakodnevno govore strani jezik koji su studirali. Posle 130 godina postojanja predstavništvo u Srbiji otvara i američki gigant, kompanija NCR. Početna ideja bila je da se odavde pruža tehnička podrška korisnicima širom sveta. Zaposleni u Beogradu broje se u hiljadama. Mi smo fokus poslovanja prebacili sa hardvera na softver i servise, odnosno tehničku podršku, i u tom aspektu je Beograd jako interesantna lokacija, jer se Beograd u tom procesu digitalne transformacije pozicionirao kao jedna od najbitnijih strateških lokacija za celu korporaciju. Posao u call centrima uglavnom nije lak, ali strane firme nude prilično dobre uslove. Neki i prevoz, hranu, smeštaj, čuvanje dece, pa čak i kućnih ljubimaca. Nude im i službene telefone, ali radnici, malo u šali, malo u zbilji, kažu da im posle radnog vremena nije do razgovora, pa se sa njihovih telefona najčešće čuje ovakva poruka. Osoba koju ste pozvali trenutno nije dostupna ili je isključila mobilni telefon. Da, pa sve vam je jasno. Na gradilištu u Takovskoj 37 ponovo se radi, istini za volju, sa dozvolom inspekcije. Radnici obezbeđuju temeljnu jamu. Vodovod je podneo krivičnu prijavu protiv investitora izvođača, ne znamo dokle se stiglo. Sećate se krana zbog kojeg je ceo dan bio zaustavljen saobraćaj u tom delu grada. Pa ima upozorenje da se ne ide. No, ali ne piše pešaci, pređite na drugu. A piše, oho, piše ovde? A dole ne piše? Piše pažnja gradilišta, ne piše pešaci, pređite na drugu stranu. Pređite na drugu stranu ipak piše, ali na sitnom belom papiru s izbledelim slojima. Upozorenje bi moralo da bude na većem formatu i podalje od gradilišta, ali tako je kako je, a ulicom je baš opasno ići. Oteglo se i nije zdravo za nas pešake, jer možemo da izginemo, nije ništa regulisano. Upozorili su da prećete. Pa šta to znači da je upozorili? Na osnovu čega su zauzeli trotoar? Ja sam se sada uputila jer mi je bilo zgodno, iz knjižare sam. Morate, pa da priđem tuda na semafor, a u stvari sam trebala da se vratim. Lepo vreme ide na ruku nekolicini radnika na gradilištu u Takovskoj 37. Nije bilo vode ni za vreme jakih snežnih padavina, kaže čuvar koji ne dozvoljava prilaz pešacima iza trake. Kao da su se zaboravile nedaće tog 18. decembra. Sneg, minus, džinovski kran nagnut prema zgradama, ispucale vodovodne cevi, komšiluk danima bez vode, obustavljen saobraćaj i pešačenje. Samo vetar nije duvao, jer ko zna da li bi kran izdržao, pitali su se i majstori za demontažu. Srećom, sve se dobro završilo. Kran je u rekordnom roku spakovan. Ostalo je ogromno betonsko postolje. Prema dozvoli inspekcije, izvođač sada osigurava temeljnu jamu. Bager na dnu kopa podnožje auto lifta, a pešaci uporno prolaze. Mi rizikujemo i treba se vratiti. Evo, ja ću se sad ipak vratiti. Komšije kažu da ovi koji ovo zidaju mora da imaju vezu sa nadležnim. Neka su živi i zdravi. Pa, verovatno preko dozvola. Pojma nema. Biće hotel. A hotel prave? Da, da. Onda idemo tamo da spavamo. Ivan Tanasković, direktor firme Struktura Koncept koja izvodi radove, rekao nam je da su od inspekcije tražili i da urade noseću ploču. I tako, na koti nula, potpuno osiguraju temelj. Zahtev je u proceduri. Bardo firme, kaže, nije stigla nikakva krivična prijava, a podneo je 25. decembra vodovod. Kran na trotoaru preko vodovodnih cevi izazvao je opterećenje i uništenje javnih instalacija, što je poremetilo funkcionisanje života i građana i privrede i javnog saobraćaja. I tada je izvođač tvrdio, a i sada, da su instalacije dodatno zaštitile. Kran su postavili prema propisima i traženu dokumentaciju su dostavili inspekciji. I ne odustaju od posla. Izgradit će hotel na mestu oronule i napuštene kuće predratnog revolucionara Filipa Filipovića. Morali su da je sruše, ali će joj vratiti prvobitni izgled od cigle do cigle kako i zahteva nadležni zavod. Može li se to postići izgradnjom hotela? Može, kažu. Zato postoje planovi i projekti.
Gošća Hronike Ivanka Popović, rektorka Beogradskog univerziteta. Moje poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Nedavno smo radili jednu priču i to nam je bio konkretan povod da vas pozovemo. Naravno, uvek je lepo razgovarati s vama i uvek ima nekih pametnih stvari koje ćemo i čuti i večeras, ali ono što je nama bilo tada ostalo potpuno nejasno. Dakle, na pojedinim fakultetima postoje zvanja za koje su studenti školuju, a koja nisu čak ni u novom šifarniku Ministarstva za rad, i to smo doneli i tome smo pričali, jel? Naprimjer, oralni higijeničar, mi smo o tome govorili, osoba koja nam se javila i u čiji smo priču započeli i koja je pričala za nas i dalje luta od vrata do vrata i dalje ne zna šta će sa svojom diplomom, svakako zna da ona ovde ništa ne vredi. Ja moram da vas pitam, da li znate koliko je studenta sa takvim problemom, sličnim ili takvim problemom? Nije poznat tačan broj. Ja mogu samo da vam objasnim kako ide procedura akreditovanja studijskog programa na bilo kom univerzitetu u Srbiji. Znači, akreditacionoj komisiji se predaje jedan zahtev opsežne dokumentacije da između ostalog mora da se definiše zvanje koje dobija svršeni student po okončanim studijama i to zvanje mora da se nađe na listi zvanja. Ako je nema, to se onda preko Nacionalnog saveta za visoko obrazovanje, sve ima cela procedura kako se to onda uređuje. Veza između zvanja koje se mogu steći i onoga što se nalazi u šifrarniku vezano za Ministarstvo rada je deo delatnosti, znači međuresorno između ministarstava. I ja mislim, kad pričamo o jačanju institucija sistema, da upravo pričamo o takvim nekim vrlo jednostavnim stvarima koje se odnose na usklađivanje delatnosti, da zakoni koji se donose nisu u suprotnosti jedne sa drugim, tako i ovde, i da se nađe odgovarajuće rešenje, mislim da je ono svakako moguće. A ako razmišljamo i o tome kako Enik Narik centar prepoznaje strane diplome stečene u inostranstvu, kako se priznaju kod nas. Ako nema odgovarajućeg zvanja kod nas, prepoznaje se da je osoba završila, mislim, visokoškolsko obrazovanje, ono što se nekad zvalo sedmi stepen, i poslodavac takvu osobu može da angažuje. E sad, ono što nastaje kao problem je prijavljivanje, onaj ceo administrativni postupak posle. Tako da ja se nadam da je ovo prilika da se možda napravi jedno fino usklađivanje. E sad, dobra je prilika dok se ne napravi. Verujem da je trebalo neko o tome da razmišlja i pre nego što je zapravo postoji, uopšte je krenuo u proceduru akreditovanja bilo kakvog zvanja, jel, na nekom fakultetu. Ono što, u stvari, šta je meni to bio negde povod, da vas pitam. I mi smo završili tu rubriku na taj način. Ne mi, nego ona. Ona je rekla, ja sa ovom diplomom moram da odem iz zemlje. Dakle, ona je završila i tamo ima posla za nju, ovde nema posla za nju, ne da nema posla, nego njena diploma ništa ne znači, iako je dodatno se školovala. Kakva je to poruka? Dakle, za koga onda mi školujemo studente? Nažalost, ta poruka nije dobra i ja verujem da u svetlu svih ovih akcija koje se sprovode da se zaustavi odliv mozgova, da je ovo jedna vrlo jednostavna procedura koja može makar ovaj segment i ovu kategoriju profesionalaca da zaustavi i da zadrži kod nas u zemlji. Ono što mene brine, a moram da vas pitam da li brine i vas i da li zapravo postoji bilo kakvo razmišljanje na tu temu. Pretpostavljam, gledali smo zajedno i ovu priču o call centrima. Ako imamo u vidu da je to postao najunosniji posao, ne zato što je on lepo plaćen, daleko od toga, ne zato što je lak, daleko od toga. Videli smo da su mnogi fakultetski obrazovane mladi ljudi završavaju call centru. Jel vas plaši da zapravo na neki način to može biti sudbina ljudi koji žive ovde, mladih ljudi koji žive ovde? Ja mislim da je jako teško izgraditi sistem poslova samo koji će zadovoljiti onu produkciju, odnosno onaj broj visokoškolovanih ljudi koji se obrazuju u Srbiji. I mi moramo da sagledavamo ovo kao jedan fazni proces koji će, nadam se, otvaranjem privrede, otvaranjem svih vrsta radnih mesta, od najmanje kvalifikovanog do najvišeg, obezbediti prosto jedno plodno tle da se broj mogućih radnih mesta za visoko obrazovane mlade ljude poveća. To, nažalost, ne može da se desi preko noći, ali iziskuje zaista vrlo veliku pažnju države i koliko se
obaveštavam iz sredstava javnog informisanja, čini mi se da država se trudi da u tom smislu nešto i ozbiljno uradi. Da, kad govorimo, pretpostavljam da razmišljamo o ovom savetu koji je osnovan i koji bi trebalo da učini nešto po tom pitanju. Neću vas tu pitati ništa zato što smo shvatili da su se tek sastali, tako da mi neke detalje u vezi sa tim još uvek nemamo kao konkretne povode i konkretne korake. Ali moram da vas pitam nešto drugo. Slušala sam vas kako ste govorili da su mladi ljudi sami po sebi nestrpljivi. Dakle, namjerno nisam rekla naša deca, mada bih mogla iz svoje perspektive to da kažem. Dakle, mladi ljudi su nestrpljivi. Kada smo, evo, naveli samo tri konkretne priče do sada, na ovako kratko vreme, i kada ste nam rekli to što ste nam rekli sada za ovako kratko vreme, ti mladi ljudi moraju biti nezadovoljni. Dakle, da li je samo novac, da li je samo plata ta koja neke mlade ljude, mnoge mlade ljude zapravo vodi iz ove zemlje? Ja mislim da to nije ključna odrednica. Ja mislim da je ključna odrednica neka jednostavnost regulisanja svakodnevnog života. Koliko lako možete da organizujete osiguranje, zdravstvo, prosto ono što čini svakodnevni život i dalje to skopčano sa velikim administrativnim preprekama, neljubaznošću službenika ili sve ono što nekako predstavlja prepreku i da vam se malo smrkne kad želite to da obe. Ja mislim da je to ključna odrednice. Ne može se, naravno, sve novcem nadomestiti, ali ako jedan sistem funkcioniše, onda i taj deo usluga koje čine život normalnim, znači ne posebnim, nego normalnim, je ona, čini mi se, ključna odrednica. I tu, po meni, predstavlja možda i presudni faktor zašto mladi ljudi odlaze. I uvek je važno postaviti pitanje gde ta mlada osoba sebe vidi za 5 godina. To pitanje može, nažalost, da bude određujuće već pri ranim fazama studiranja. Onda s tim u vezi moram da vam postavim pitanje. Jasno je da i nekako je važno da vas to pitam. Imali ste, već znamo, prosto obraćanje ministru prosvete povodom jedne rečenice koja je izgovorena tako kako je izgovorena. U nju više nećemo ulaziti. Ali ona je mogla da bude prilično, kako da kažem, neprijatna za one koji smatraju da su nezadovoljni, da su nezadovoljni sa onim što se ovde događa. Među njima su mladi ljudi, studenti, koji kada pričamo o svemu što smo sada pričali, među njima su profesori koji su rekli nezadovoljni smo i potpisali te peticije. Meni je bitno da mi kažete zašto je važna autonomija univerziteta. Još jednom da ponovimo, to sam vas pitala i tada kada ste bili ovde i pre nego što ste zvanično postali rektorka. I zašto je važna sloboda mišljenja? I zašto je važno da se slobodno izražavamo, posebno ako imamo između 20 i 25 godina? Mislim, nema boljeg objašnjenja sem da je autonomija univerziteta mera demokratičnosti jednog društva. To je poznata definicija šta znači autonomija univerziteta. I u tom smislu naša pravila i naš zakon i u odnosu na mnoge evropske sasvim korektan, jer ono čega smo svedoci da u celoj Evropi dolazi do smanjenja negde manje, negde više autonomije univerziteta i to je naravno jedan zabrinjavajući trend. Univerzitet je izvanredna platforma za izražavanje različitih mišljenja i sučeljavanje različitih mišljenja. I to u takvoj jednoj laboratoriji može se onda videti koja mišljenja su održiva, koje su manje održiva i bolje je raditi te eksperimente na manjoj populaciji nego vežbati se na široj jednoj populaciji. I verujem da očuvanje autonomije univerziteta predstavlja jedna od ključnih tekovina svakog demokratskog društva. I ja verujem da će biti razumevanja za to i isto tako razumevanje toga da svaki pojedinac, odnosno pojedinka, ima pravo na svoje sopstveno mišljenje. Hvala lepo što ste danas došli da budete gošće Beogradske hronike i što imate svoje mišljenje. Hvala vam najlepše. Semaforima na raskrsnici ulice Zdravka Čelara i Preradovićeve razgovarali smo u ponedeljak u emisiji. Dobro se sećate o čemu pričamo. Ko je gledao, dakle, seća se da je dr. Marko Bumbaširević bio u jednom trenutku ne samo sagovornik, već i naš gledalac reporter. Boga mi, bio je onako i prilično u pravu kad nas je prekorio. Doduše, evo, koristim priliku ponovo da kažem da jeste da smo obećali i nama obećavaju, pa to tako kod nas u tom krugu obećanja uvek izgleda onako kako izgleda. Obično obećanje bude završi onako kako završi, nećemo dalje o tome, jel? Dakle, Beograđanin koji
koji je, kao i mnogi koji ovuda prolaze, primetio da zeleno svetlo za pešake na semaforu prekratko traje, u blizini je i škola. Naš Vlada Palikuća je tamo, sve će vam ispričati. Sećate se da smo tada Jokanovića spominjali, zajedno gospodin i profesor Marko Bumaširević i ja, i odmah se javio. Dakle, ima nešto da nam kaže. Vlado, može li se preći ulica za tako kratko vreme? Izvoli, Vlado. Da bi prešli upravo ovaj pešački prelaz i ovaj, i na ovom semaforu koji se nalazi na uglu pre Radovićeve i ulice Zdravka Čelara, ostavljeno je samo 9 sekundi. Kažem samo zato što tvrde sami pešaci koje smo pitali, a i stanari okolnih zgrada, da to nije dovoljno. To je vreme koje protekne od momenta kada se na semaforu upali zeleno za pešake, pa sve do momenta kada se upali crveno. U Komitetu za bezbednost saobraćaja komentarišu da se na ovaj način daje prioritet vozilima koja prolaze ovom glavnom ulicom, a ne pešacima, trebalo bi da bude obrnuto. Drugim rečima, projektant je prilikom izrade ove signalizacije i proračuna imao u vidu prelazak prosečnog Beograđanina, prosečnog pešaka, ali zaboravlja da tu prelaze i oni stariji sugrađani, a posebno opasnost preti deci koja kada se upali crveno svetlo imaju posebno reagovanje, bar tako kažu u Komitetu za bezbednost saobraćaja. Sve te okolnosti bi projektant trebao da uzme u obzir upravo na ovom semaforu i upravo da uzme u obzir zahteve pešaka koji ovde prolaze. Studio. Hvala ti lepo, Vlado. Bićemo mi tu i ovih dana. Vidjet ćemo kako stvari stoje. Trenutno u Beogradu 4 stepena, do kraja dana suvo i malo oblačno, slede Beogradske vesti. Aerodromom Nikola Tesla od danas i zvanično upravlja francuski Vinci. Ugovor o koncesiji Beogradskog aerodroma Nikola Tesla traje narednih 25 godina i vredi ukupno 1,46 milijardi evra. Vinci trenutno vodi 45 aerodroma širom sveta i plan za Beograd je proširenje aerodroma i povećanje broja putnika na 15 miliona godišnje. Svečanosti povodom početka koncesije i preuzimanja upravljanja aerodroma Nikola Tesla, ovog popodneva prisustvovala je i premijerka Ana Brnabić sa članovima vlade Srbije. Vlada i Bajka su gosti Hronike, sa njima je i Tamara Klarić iz udruženja Nurdor. Mnogo mi drago što ste došli. Pričamo o nečemu što je jako važno. Dakle, u petak Nurdor obeležava svoj dan, 15 godina, kako sam ja razumela, postojanja, ali tako? Tako je, svetski dan deca obolela od raka i 15. rođendan Nurdora. Ukratko, šta ste sve uradili i šta smo zajedno sa vama uradili za ovih 15 godina? Ako smo uradili šta god dobro? Uradili smo mnogo toga, nego bih ja volela da to može ukratko. Nažalost, ne bi bilo dovoljno ni cijela emisija da pričamo o tih 15 godina, baš o svim rezultatima, ali eto, vredno je da pomenemo da smo u maju 2018. otvorili novu hemato-onkološku bolnicu u Nišu na 2 sprata i 800 kvadrata, gde se sada deca iz cijelog južnog regiona Srbije leče po meri deteta i po nekim standardima koji su u zemljama Evropske unije. I šta je još tu podjednako važno da kažemo je da su u izgradnji bolnice učestvovali građani Srbije. Tako je. Dakle, skupili smo više od 100 miliona dinara za tu bolnicu i na to smo zaista jako ponosni. Zato sam i htjela da kažem šta smo zajedno uradili. Tako to je jako važno zato što mi nismo baš tako istrajni u mnogim akcijama koje radimo, ali kad prepoznamo, odnosno više kada vidimo rezultat onoga gde u čemu učestvujemo svi zajedno, nikada nije teško. Onda sve nekako lakše ide. Zato mi je bilo važno da izgovorimo bar ovo što je bilo prošle godine. Vlada i Bajka nisu slučajno tu. Zapravo, kad ovo čujemo, nije nam prvi put, bar ne meni. Rešili ste još onomad. Jeste, još onomad. Onomad ste rešili. Mislim, Bajka priča tome, jer on je jeste, tako ipak je. Autor. Autor, zato što najbolje zna, tako zapravo, pa, o čemu je reč. Da, jedan od tih, tako je. Koji je uspeo da pobedi to i ova pesma je u stvari pesma za radost i za sreću ljudi. Ona je vrlo optimistična i mi smo nju poklonili, Vlada i ja, kao Vlada i Bajka, poklonili smo je udruženju Nurdor jer smatramo da je to pravo mesto i ti divni ljudi koji rade tu i koje se bore za našu decu i vašu i svu decu. Ja znam koliko je ovo jedna divna pesma. Mi smo je
čuli pre nego što je uopšte negde krenula da postoji. Prvi put. Jeste, prvi put. Tako je. I ovaj spot sada potpuno drugačije izgleda. Kada vidite ovakvu jednu muziku i kad je čujete zapravo kada vidite ovaj spot, koliko to može stvarno da znači? Može mnogo da znači, stvarno. Ja malo pre smo baš i pričali, ja se sećam tog dana kad je Bajka došao kod nas i kad je onako, danas smo ga malo i ogovarali, pa sam ja rekla kao dete bio stvarno nekako i srećan i videlo se to iskreno u njemu i vidi se da je i pesma nastala iz jednog jako lepog osjećanja i meni je mnogo drago što je se nekako spontano desilo to prepoznavanje kako to Nurdo radi, a to je upravo kao što je opevano i u ovoj pesmi kroz radost života, kroz jednu lepu energiju i kroz veru da ako se svi zajedno borimo da je i izlečenje moguće i da je radost života nešto na što nikada ne treba da zaboravim. Ja sam samo htio da dodam malo, pošto je Nurdor tek posle prvih 15 godina, tu su još 150 godina ispred, pa bilo bi dobro da ljudi dobre volje koji nas gledaju uzmu telefone i već sada da počnemo skupljamo pare za neku sledeću kliniku. Znači, okrenite 1150 i donirat ćete sa 100 dinara sve akcije. Sve ono što nas čeka i što će biti, što je važno, što je jako važno. Kako? Jako važno, jer ja verujem. Ja verujem. Meni je ovo pitanje, kako da kažem, ja ga postavljam sebi često, ali ja verujem. I znam da mnogi veruju. Tako da znam da svi oni koji veruju ovog trenutka uzimaju telefon u svoje ruke i već kucaju. Pa upravo sam teo zbog te vere da se zahvalim Fakultetu dramskih umetnosti. Oni su puno pomogli u tome. Mi to nismo mogli finansijski da izdržimo i Fakultet dramskih umetnosti je sa Predragom Vilinovićem kao profesorom režije sa svojim studentima napravio ovaj spot. Isto ga poklanjam zajedno sa nama. E, mnogo vam hvala. Baš mi je drago što ste došli, što smo imali vremena da kažemo vrlo važne stvari i vrlo važnu poruku odavde da uputimo. Dakle, da, naš YouTube kanal je BGDTV1, RTS1, RTS2, RTS Vet u HD-u. Možete da pratite preko multimedijalne platforme RTS Planeta. Mi se vidimo sledeće nedelje. Ja vam želim prijatno veče i verujem da verujete, jer samo možemo da verujemo. U svakom smislu te reči. Hvala lepo. U večerašnjem dnevniku u 19:30 između ostalog saznaćete šta se menja time što je VNSI izvanično preuzeo aerodrom Nikola Tesla. Zašto mora da se prepolovi broj divljih svinja u Srbiji? Kako vernici reaguju na sveštenika koji ih ispred crkve dočekuje sa gitarom?